Ova flaša je rađena dekupaž tehnikom. Od plastične flaše napravili smo vazu za cveće. Ovo je ukrasni set za odlaganje nakita i sitnica, napravljen od raznobojnih plastičnih čaša. Ovdje imamo po jedan držač za štipaljke i jedan za olovke. Napravljeni su od različite plastične ambalaže, a ukrašeni su kanapom i raznobojnim perlicama.